I dragi moji, ovdje Nale, dobro jutro, imamo 7:30, rano sam ustala. Mnogi su, evo, mnogi kažem je guši gurt, stvarno mi je guši gurt, ali jebi ga, tako me uvijek guši šta mora raditi. Evo, mnogi su pitali zbog testa što se dešava, znači ja se pitam što se dešava, jer sam ja drugi test urala na Torlaku, gdje mi je rečeno će biti sutradan, meni na mail poslat, to je bilo u nedjelju kad sam se testirala, danas je četvrtak i dalje nemam testa. Tako da smo sad rešili baš rano da krenemo na Torlak i da tamo tražim test, jer ja mislim da zaista negdje nešto ne funkcioniše u ovom sistemu, nažalost. Tako da i da sam ja imala koronu, ja sam je 100 puta već prebolela, tako da ne znam što se dešava, vidit ćemo kad budemo bili tamo, tako da eto, krenuli smo bukvalno da vidimo što se dešava. Tako da evo, mislim da ću se pola sata neki biti tamo pa ću vam snimiti nastavak i dešavanje. Evo, polako se približavamo Torlaku, pa živo me zanima kakav će rezultat biti, a mislim da i vas zanima jer vas smaram već danima i nedjeljama s ovom temom. Tako da, eto, posle ovoga će vjerojatno sve zavisi od rezultata, ali ako bude sve ok, moram da idem u nabavku, tako da vidit ćemo. Evo još malo pa smo tu. Ništa, obaveštam vas čim dobijem rezultat, napravit ću video, sve sastaviti lepo zajedno i ispričati utiske celokupne situacije i tako dalje. I nešto mi zaista pričam, ono, jako čudno, ali ajde. Znate teoriju, zavarajte fumore. Eto. Ja ne verujem, ja sam sad bila na Torlaku, meni i dalje nema testa. Znači, ja ne znam šta oni rade. Čovjek koji je pre 2 dana radio dobio test, bio neki čovjek tu isto koji je radio 3 dana pre mene i on nije dobio test, dakle i taj čeka već nedelju dana, znači ja ne znam što se ovo dešava, ovo je katastrofa. Rekao mi da će mi na mail da pošalju, ja iskreno ne vjerujem u to, ali ajde vidjet ćemo i to čuto ako se desi. Ali više ne idem na Torlak, ne pada mi na pamet. Hej, dragi moji, eto me opet. Nastavak cele priče današnje, sad sam kući. Naspavala sam se, nisam, mrzila me da snimim što se dalje desilo. Dakle, kao što ste vidjeli, bila sam na Torlaku, testa i dalje nemam. E sad, više, verujte mi, nemam snage da objašnjam ljudima šta kako, ali ajde, još jednom ću da rezimiram celu situaciju i da vam objasnim šta se konkretno desilo za one koji nisu ispratili, a preko 32.000 ljudi je vidjelo video, tako da zaista mislim da se već mnogo toga znam uspavačiti, izvinite što sam sad ovako u nekom demode stilu, ali eto. Ovako, dakle, ja sam 23.6. radila prvi test na koronu, nakon što sam već 9 dana ležala kući, sa temperaturom 39, 30, malte ne 39, 38.9 sam imala temperaturu, nije mi bilo dobro i onda sam otišla 21. čini mi se, otišla sam prvi put u COVID ambulantu, gdje su mi uradili onaj brzi test koji je bio negativan. Poslali me kući, kao eto, idi kući, nije ništa strašno, ono pluće, preslušali su mi pluće, bili su kao u redu pluće. Na mene poslao kući, nakon što mi je nakon 2 dana bilo još gore, gdje nisam mogla više da ustanem iz kreveta, bilo mi katastrofa. Ja sam po noći probudila moje, rekla vozite me na infektivnu, više nisam znala gdje ću, šta ću, gdje da idem, šta da radim, znači bilo mi mnogo loše. Znači, pritom moram da priznam da sam prvi put kad sam bila u kojoj ambulanti, zamalo se nisam srušila ispred ambulante, znači jako mi loše bilo, nema gdje da se sedi, bilo je sunčano, bilo je vruće, bilo je milion ljudi ispred, znači nemate gdje da sednete, nemate klupe, nemate ništa, ništa, man baš ništa, nema ni voda, ništa, ništa, ništa. Su mi bukvalno preko reda bacili i nisam mogla više da stojim na nogama. Znači krećemo onda negdje oko 1:30, 2:00, krećemo ka infektivno, ja zovem hitno i pitam da li da idemo u infektivno, da li mi to pamet, da li ćemo uopće primiti u to doba. I oni su mi rekli, ma nema šanse da te primi bez uputa, idi ti lepo ujutro opet u COVID ambulantu. Znači hitna mene odgovara od toga da idem i na infektivnu. I ja, ok, lepo, vratim se kući, aj šta ću, izdržim ja nekako do ujutru, odem opet u COVID ambulantu, ista priča, milion ljudi ispred, ista priča, meni pozli, i oni mene ubace opet, i ova kaže, ajde snimim pluće, snimim oni meni pluće, i odjedan put, upalu pluće, oba pluća Kirila upaljena. A kad me preslušala, ništa ona nije čula, ništa, to je sve super bilo. Što mi je tada snimila pluće. Ja kažem, ok, ajde, molim te, hoću da radim PCR test. Pritom moram da priznam da su oni prvi put nisu htjeli da mi rade onaj brzi test. Ja sam insistirala na tome. I na PCR test kad sam htjela da ga radim i tu je se nečekala nešto, nije htjela da mi ga radi.
Međutim, eto, vidi, ona tela, ona mi uvali infektivno, idi ti na infektivno radi tamo. Ja kažem, neću, ja ću ovdje da radim, nešto više na infektivno, moram onda opet ići tamo, neću. I ovaj, ona mi ne urade kao taj PCR test, mislim, ako je to bio PCR test, ne znam, vjerojatno jeste. I ovaj, pošalju mene da mi uput za infektivno, gdje sam bila bukvalno 9 sati čekajući da me prime, gdje su ljudi ono polumrtvi leželi na ulici, sjedeli isto mali broj klupa za onaj broj koji je bio ljudi. Znači 9 sati sam tamo čekala. Dok sam došla na red, čovjek mi preslušao pluća, ovo ono, vidio, tad već nisam imala temperaturu. I on mi samo dao pancev i rekao, eto, a pretovno sam pila hemomicin, to moram reći, sam pretovno hemomicin prepisali. I onda sam pila pancev 7 dana i kao, bit će ti bolje od toga. E, ovako, meni to je bilo, ne znam, tipa 23. E, ja od 23. do dan danas nisam dobila PCR test. Nikada. Ja ne znam u kojoj statistici se ja vodim, da li kao neko ko je testiran ili neko ko nije nikad testiran ili ne znam, ali moj test nigde nije nađen. Znači ja sam negde, kad je to bilo sad da se setim, u nedelju, nedelja je bio peti, 5.7. sam ja lepo otišla na Torlak, jer su meni, nakon što sam 20 puta zvala u moju COVID ambulantu, gdje mi niko nije dao informaciju nikakvom mom testu, lepo sam, a dan posle mog testiranja su me zvali iz moje opštine, neko me tamo zvao iz nekog kriznog štaba, da mi objasne pošto sam ja testirana, šta moram da radim i šta ne. Evo ovako, znači negdje je evidentirano da sam testirana, a moj test nigdje završio nije. Onda, znači, odlazim u... Da, zovem dom zdravlja koji meni naravno ništa ne može reći i kaže meni, zove ti Torlak. Zove mi Torlak, naravno tamo se niko ne javlja. Niko živ se ne javlja, znači niko. Zove mi sutradan, dobijem nekako nekoga i žena meni kaže, ništa, ti dođi ovdje, provjeri ovdje gdje ti je test. Ok, dođem ja tamo, lepo, to je bila nedjelja. Kaže ona, možeš ti rezultate podići nedjeljom. Dođem ja u nedjelju tamo, nije bilo guže, ništa. Tražim moj test, nema testa, nema ga. Kao da ga nikad nije ni bilo. Kaže on, tvoj test nikad ovdje stigao nije. Znači, moj test nikad iz moje opštine COVID ambulante u Vinči nikad stigao nije na Torlak za testiranje. Znači, mogla sam 5 puta do tada umreti, 5000 ljudi zaraziti, znači moj test nikad stigao nije. I tu se zadesi i oni kao, ne možemo tu ništa, bla bla bla, ne testiramo, danas bila nedjelja. I tu se zadesi jedna koordinatorka koja, ne znam, radi i ne znam šta, nešto, umrežavanje tog sistema, nešto, našla se ona tu i ona tu zvala nekog lika iz vlade koji je onda tamo, eto, njima, i da je direktor Torlaka bila jako ljuta na ove iz Vinče, jako ljuta bila žena. I taj lik iz vlade, iz ministarstva je, ne iz vlade, je rekao da ja tu sad ponovim test. I onda su oni otvorili opet taj kontejner gdje radi testiranje, tu su mi uradili test. Znači, tu su mi istog momenta uradili test. I rečeno mi, to će ti biti za dan, dva gotovo, svrati onda opet. Ok, ajde, sad čekaj me malo. Da, i pritom su mi pisale mail, kao stići ti na mail prvo. Ništa, čekaj me mail i još ga nisam dočekala. Nema maila. Ništa, ja ajde vidim, nema maila, to je bio, ja radila u nedjelju, sad je već četvrtak bio, jer rekao, čale, ajde idemo mi tamo, ne vredi, možda su mi nešto pogrešno upisali mail, ko zna, možda su nešto greškicu neku, ne znam, ajmo mi lepo tamo. Odem ja tamo, nijemo isto nešto pretvarno gužu, ni za testiranje, niti tamo je bilo gužu za uzimanje rezultata, dam ja liču kartu i čekam, nema rezultata, nema ga opet, nešto se čudno desilo s mojim testom, nešto je u laboratoriji, nešto on tu da proverava, bla bla bla, ne zna on šta, kako, ovo ono, ja rekao, jebate li mene zajebavate, čovjek koji je bio pored mene što je stajao, on je radio u četvrtak pre mene, ni njemu nema testa. Čovjek, dolazi treći čovjek koji radi pre 2 dana, on dobije test. Dobije on test i dobije čovjek, još je za nekog podigao test, oboje pozitivni. Ja sad gledam ovog lika što stoji tu i razmišljam što da radim, brate, ono kao, znaš, i ovaj kaže, ništa, dobit ćeš ti to na mail, kao. Eto, otišla je opet s Torlaka, ja se tamo više ne vraćam, to definitivno, mene ne zanima da li sam imala koronu, jer da sam je imala, pazite ovako, ja sam 23. radila, testiranje prvo 23. juna. Ja sam pre toga 10 dana bila bolesna. Znači, računamo 23. juna do sada, to je preko, pa oko 15 dana i 10 dana sam bila bolesna. Znači, ja sam 25 dana već od trenutka kad sam bila bolesna do sada, sad mi ništa ne fali. Mislim, nisam išla ponovno, snimam pluća, ali ne osjećam se loše. Doduše, moram priznati, kad sam imala pluća, nisam znala da ih imam, jer ništa me bolilo, nije, niti sam imala zastoj u disanju, nikakav problem sa disanjem putevima, ja nisam imala. E,
Tako da, znači ja definitivno neću ići ponovno da se testiram. Mene zabole čoše za njihovo jebeno testiranje, njihova sranja. Dakle, tu ništa ne ide kako treba. Ajde, samo da sam ja samo problem. Komšinica tu iz kraja, znači žena i deca, i žena, dete, svekar i muž, svi su bili u bolnici sa upalom pluća. Svi su otpušteni, svi su morali dva testiranja da rade i jedva su dobili test. Jedan test, ono koji sam ja, u to vrijeme kad sam ja radila test 23. Ona dva dana pre mene radila isto test nije dobila. Nego radila još jedno testiranje, sada i sad je tek dobio rezultat. Ma nemojte me zajebavati, brate, znači nešto se tu mučka s tim testovima. Pritom pričao da neki ljudi po 10 puta rade test pre. Jel mi vi mene zajebavate, kao test nenormalno skup. Pa gde neće, neko tu opasno pravi sranje. Nije samo problem u testu što je test skup, nego je skupo i to što će taj neko u laboru da ga odradi. Razumete o čemu se radi? Znači, on naplati možda obradu tog testa, a uopšte nije obrađen, ali je naplatio da je test urađen, jer test je i jeste urađen, mislim, test je ono, iskorišćen. Tako da tu neko nešto mulja, ja mislim da se tu nešto opasno mulja, da nešto tu nije u redu, znači ja nemoguće da eto, nisam je jedini slučaj, ima ih više, da ljudi imaju problem s tim testiranjem, znači da to čeka 2 nedelje. A najsmešnije, za ulazak sad recimo u Makedoniju, tebi treba PCR test, ne stavljaju 72 sata. Kako je to izvodljivo? Nije izvodljivo. Nije izvodljivo, ti ne možeš da dobiješ test u roku 72 sata. Ne možeš, ti ne možeš da planiraš odmor, jer ti ne znaš ako kreneš na put, da li ćeš ti na vrijeme dobiti PCR test ili ne. Dakle, to je totalna budalaština, totalno ispiranje mozga ljudi. Znači, evidentno je da nešto hara, evidentno da su ljudi bolesni, evidentno, mislim, jasno je sve to jasno. Ajmo nazovemo to koronu, kako god, ali sistem ne funkcioniše. I to što oni pričaju, mi smo ovo, mi smo na letvici, na donjoj letvici celog sistema. Znači, kod nas ništa ne funkcioniše. Ništa. Ali da ne pričamo kako izgleda u tim bolnicama, bože dragi, mi gradimo tu koje kakve gluposti po Srbiji, trošimo pare na neke nebuloze, a zdravstveni sistem nam se raspada. Raspadaju nam se zgrade, bre, nemaju prozore, bre, na nekim objektima, bre. Katastrofa. Znači, zdravstveni sistem je zakazao, ali ovo je mudonje što sede u vladi, boli njih, da ne kažem, džoka, zato što oni se ne leče u domu. Neće onda odu u dom zdravlja, on će otići možda u najbolji deo bolnice, u neki privatan apartman koji će onda plati da njemu daju, ne znam, brate, piće tamo, ne znam šta, i jesti kavijer i ne znam šta. Ne, a normalni sve će da crkava u sobama bez grenje, bez čega, bez prozora i ne znam ti šta. Tako da, katastrofa, zdravstveni sistem Srbije, čao zdravo. Znači, bolnice su, bože sačuje, da ne pričam, infektivna na što liči, znači nema sa puno ruke da opereš i taj fazon, ali kao 20 sekundi perite ruke i tako dalje, sa puno nema i bože me sačuje. Tako da, ja sam već jedan video na ovu temu radila, i ovo je samo nastavak cijele priče. Dakle, i posle drugog testiranja i dalje nemam testa. Znači, da li se oni sprdaju sa mnom, da li se oni sprdaju generalno s ljudima, da li njima sve jedno što se dešava, da li njima odgovara da se zaraze šire, da li njima odgovara da se statistike smanjuju. Ja ne znam zašto oni to rade, ja ne znam gde je zastoj, gde je problem. Recite, problem je, čeka se, što ne kaže odmah, čeka se 10 dana zato što smo gužvi. Recite, napišite, čeka se 10 dana, gužvi smo. Ne može u roku od 72 sata, ne može u roku od 2 dana, čeka se 10 dana. 10 dana, ajde, sedi kući, ne radi ništa. Jako si negativan, sedi kući, nema veze, neko će da izgubi posao, neko će, ne znam, brate, psihički da prsne, brate, 10 dana sedeći kući, ali nema veze, mislim, katastrofa, stvarno. Ovo je jad i beda, mi smo stvarno, katastrofa, verujte mi. Uvijek sam govorila, volim Srbiju više nego išta, vratila sam se pre 10 godina, brate, volim ovu zemlju više nego išta. E, pazite da sam ja iz Nemačke došla za Srbiju da živi, malo ljudi, tamo sam rođena, odrasla i sve. I samo jednu stvar koju sam govorila, jedino mi se zdravstvo ovdje ne sviđa, za razliku od Nemačke, stvarno ovdje ne bi volila, ja mislim da bi rađe umrla nego da moram da idem u bolnicu. Verujte mi, ja bi rađe crkla nego da idem u bolnicu ovdje bilo gdje. Tako da, ovo ovdje je stvarno zakazalo. Znači, ako ti hoćeš da budeš neka uređena zemlja, ne znači da ti moraš da imaš fontane, gondule, gluposti, koje kakva sranja. Ne, brate, znači, uradi zdravstveni sistem da tvoj narod može da se leči adekvatno. Zadržite lekare, zadržite medicinske sestre da ti ne pobegnu preko grane. I zaista uradi nešto, znači da ljudi da možda spasiš ljude koji će ti danas sutra da plaćaju penzije i tako dalje i ne znam šta i porezi i ko zna šta. Tako da, meni je ovo katastrofa.
Ovo je stvarno zakazalo i otišlo totalno u kontra smeru. Ja više neću da se testiram, mene zabole čoše. Znači, zabole me čoše za koronu, korona, izvolite. Znači, mene to uopšte ne zanima više. I totalno, verujte mi, znači, znači taj mail nikad stići neće. Ja imam osjećaj da taj mail nikad stići neće, da i taj test se zagubio i taj test je negdje otišao u kontra smeru. Tako da, a ako mi pukne film, onda ću tech house da napravim. Onda ću dodati Torlak, brate, da štrajkujem tamo, glađujem, ne znam šta. Dobro, to nije baš dobra ideja, ja to ne bi izdržala ni pola sata. Šalim se. Ove, tako da, eto, to je trenutna situacija. Vi mi napišite da li vi znate neko koji isto ima problem s testiranjem u komentare, da li ste više na testiranje, kakvi su vaše rezultati, da li šta mislite o našem zdravstvu i tako dalje. Eto, u komentare. Volim vas, ljubim vas, svima sljedeći put. Ćao.